Recite mi, sad možda postavljam i nepotrebno pitanje, šta je sa svim onim što je bilo po magazinima i u prodavnicama? To je prodato. Prodato je, mislim da je to prodato u paketu. Međutim, samo da kažem da je to... Mislim na konfekciju, na trikotažu. To je sve propalo. Kad smo to gledali, ta sva odela koje su bila tamo, su bukvalno bila neupotrebljiva. Kako? Sve se to raspada, sve se to od dugog stajanja, ništa, 99% je bilo neupotrebljivo. 99%. Svi oni konci, sve ono što je materijal bilo, postave, to je verovatno zbog lošeg čuvanja, lošeg skladištanja. Dobro, ali to je velika šteta. Pa sad, pitanje... U odnosu na igra brojke je to, međutim, da, za običnog čoveka, ako propadne 1000 odela ili ne znam šta puta toliko i toliko... Nije bilo mnogo odela, bilo je više trikotaže koje je... Pa gde je to čuvano? To je čuvano u magacinima. Vlaga. Vlaga, mislim, prokišnjavanje. I to je otpisano? To je prodato u celini. U celini je prodato, ja zato kažem, ne znam koliko je... Ko je kupio to? Pa sad ja ne mogu tačno se sjetim, neko je kupio to, ali je, znači, da je neko kupio sve ovo što je bilo tamo i rezervni delovi, dovodili smo veštake da vide, imao je na stotine hiljade iglica, dugmića, ali to sve kažu da je, desila se još jedna čudna stvar, to je još osnovni sud u Pirotu prodavao, mašine. Da? Mašine su prodavane za starog vožđe. Što smo mi više puta pisali i molili i kumili da se to ne prodaje u starog vožđe, osnovni sud u tom trenutku oglušio to i prodao je sve mašine koje su veoma skupe i skupocene kao starog vožđe. I sečene su, došli su kamioni, potovarili. Kad je to bilo? Pa to je bilo pre otprilike 6-7 godina, znači pre otvaranja stečaja otprilike. I sve mašine su, većina mašina, da kažemo, ali u trikotaži one nove mašine koje su najnovije bile, sve je to odneto u staro grožđe. Pa to je direktno smanjilo stečajnu masu. Smanjilo je stečajnu masu, ali tu ništa nismo mogli da uradimo. Kažem, pisali smo, onda je Zoran Živković... A ko je presuđivo na takav način? Onda je Zoran Živković bio direktor 1. maja, on se isto čovjek trudio da sve to spreči, međutim pisali i u jednom trenutku je sud samo odbio sve to i došli su u kamioni i sve to natovarili kao... A se zna ko je kupio? Pa zna se, ali mislim sad... Dobro, iz Pirota, van. Iz Pirota, ali to je sad, mislim, trenutno nebitno, čovjek je kupio... Ma dobro, on nije kriv. Da, nekomu je dozvolio. Tako je.